Evo te, zaglavila se. Vi panduri. Au, šta hoćete? Isprave. Au, izvini, evo te. Jurio sam koliko? 300? 298. Jo, izvini, u pičku, ma, čekaj samo. Jao, kod ljubavnice mi je ostalo u tanga gaćica. Evo imam isprave, evo, izvoli. Imam isprave, šefe. Šefe, ima... Koliko si jurio da vidimo, čekaj. Šefe, nije tu brzimeno. Dobro sam rekao, 278 si jurio. Evo isprave. Aha. To, evo, ako hoćete, evo Živko, ovaj... Evo i strane imam. Živko, ovaj... Efta. Evo broj imam i strane, ja mogu da vam dve crvene dam. Ne može. Bez evo, pet neću da pričam. Evo ovde, ovo je krupna od pet crvenih. Ne sviđa mi se. Hoću zelenu. Zelenu. Evo imam i zelenu. Evo vam zelena. Super. Upalite vašu stanicu i čekajte da poletite na Mars. Pozdravljam. Ne treba, doviđenja. Izvolite. Ćao.